prošlom klipu videli ste putovanje kroz vreme. Ovo je drugi deo putovanje kroz vreme. Joj. Sanjao sam. Nisam putao kroz vreme. Nisam siguran da li je to stvarno bilo. Ali, da. Čekaj. To je bio taj portal? Jer vam je poznat? Hajde ponovo. Wow! Šta? Nestala mi ruka. Šta? Okej. Ovo je isto kao moj san. Da, isto piše ono! Moram ja to da vidim. Hajde da vidim gde ću sada ponovo da budem. Šta? To je isto mesoč. Ovde je i ovaj Blade i Valtrijek. I ovaj tu. I Excaliburg. Šta? I čuva. I jedan metalni. I ovaj. I lažni sprađen. I ovaj. I ovaj. I ovaj. Gde sam ja to? Ne. Joj, poznato mi je ovo mesto. Tu sam bio, kada sam bio pao. Da, to je to mesto. Ho, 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 ja sam Deda Mraz. Otkud ti, Deda Mraze? Ho, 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 ja sam došao da ti dam poklon. Pošto si bio dobar ove godine. Stvarno, želim neki, to jest koji ću da dobijem poklon. Ho, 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 sad ću da ti dam. Evo. Hvala, Deda Mraze. Čekaj, a zašto je razbijen tablet? Ne vidi se. Ali, da mi je razbijen tablet. Ho, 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 sad si go. Šta? Ne veruj. Ti si... To jest... 333. Ne.